Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Atmosfera u društvu je već duže vreme takva da su mnogi gosti u našem studiju nagoveštavali da bi moglo uskoro doći do ozbiljnih fizičkih napada na predstavnike opozicije. Nažalost, prošle sedmice se u Kruševcu desio pokušaj ubistva predsednika Levice Srbije Borka Stefanovića i dvojice njegovih saradnika. Za to vreme na Kosovu se ponovo odigrava drama, jer su prištinske vlasti povećale takse na srpske proizvode najpre na 10, a onda na 100%. A jedinice ROSU su jedno rano jutro uhapsile nekoliko građana, ali ne i Milana Radojičića, potpredsednika Srpske liste, za koga smo od predsednika države saznali da je prošao poligraf na pitanja o umešanosti u ubistvo Olivera Ivanovića. Ovo su samo najvažnija, bilo je još mnogo tema u prethodnih 7 dana, o kojima će večeras govoriti i narodna poslanica Marinika Tepić i potpredsednik Narodne stranke Nikola Jovanović. Počinje razotkrivanje. Dobroveče, hvala vam što ste gosti naše televizije i što ste pristali da govorite za emisiju Razotkrivanje. Dobroveče, hvala na prilici. Hvala na pozivu. Gospođe Tepić, kada ste čuli šta se desilo Borku Stefanoviću prošlog petka, gde vas je zadesila ta vest i šta je bila neka prva vaša misao kada ste saznali i kakve su te povrede i način na koji je izveden napad na jednog od lidera opozicije? Hronološki da krenem. Dakle, vest me je zadesila na putu za Čačak i Lučane, pošto sam ceo minuli vikend provela tamo na terenu, prateći naprednjačku kampanju ili opsadu ove male opštine uoči tek izbora u decembru, dakle dvomesečnu praktičnu kampanju i opsadno stanje u tom sada već rekla bih slobodno gradu duhova. Dakle, negde na putu, kažem, ka tom terenu, petak posle podne me zatekla ova vest i, nažalost, prvi komentar je bio znala sam. Jer indikacije, simptomi, pa i sindromi, metodologija, sve ono što se poslednjih godina dešava, sprovodi, promoviše, propagira, podržava i štiti od strane Aleksandra Vučića i njegove kamarile, nosi naprosto neminovni zaključak da je pitanje dana kada će neko i fizički stradati. Dakle, bilo je nekoliko ciklusa ili rekla bih stalnih oscilacija u tome ko je sledeća meta. Naravno, tragična likvidacija 16. januara Olivera Ivanovića kao konkretno svedočenje i primer jedne harange koja je mesecima vođena na omiljenoj Vučićevoj televiziji uopšte svih njegovih, jeli, saboraca pod navodnicima protiv Olivera i negde sam ja u to vreme imala verbalne pretnje smrću, neuporedivo, dakle nemam nameru da poredim kulminaciju sa ubistvom, sa tim metkom u leđa Oliveru Ivanoviću, svoju situaciju, ali hoću da kažem da vi imate neprestano te indikatore da se nešto sprema, da neko neće izdržati, da će nekome pasti film, odnosno pasti roletna i, nažalost, da taj huškački manir Aleksandra Vučića, kojim je i postao prepoznat u političkom životu 90. godina kao ministar informisanja crveno-crne koalicije i ostao, kao što vidimo, huškač, dakle, glavni generator mržnje i podele u ovom društvu, mora negde nekom ili ljutom čoveku ili nesrećnom čoveku koji je ostao bez posla, bez zarade, bez porodice i tako dalje, u jednom trenutku da možda pokaže put da će postati heroj ako one kojima je Vučić i njegova klika nacrtala metu na čelo napadne, izazove, provocira i kao što smo nažalost videli u petak i pokuša da ubije u konkretnom slučaju Borka Stefanovića. I mislim da je to, ponovit ću, i mislim da je strašno važno da ponavljamo to, nešto što se dalo naslutiti. Jer mi govorimo, desit će se to.
Mi očekujemo, naprosto zbog svega ovoga, da se prosto i ovi instrumenti koriste u borbi protiv oponenata i opozicije, ali kada se to dogodi, niko u tom trenutku nije svestan razmera i ozbiljnosti posledica. Zaista je bilo pitanje milimetra ili santimetra da Borka danas oplakujemo umjesto da i dalje o ovome govorimo na ovaj način i mislim da je posljednji trenutak alarma da se celo društvo animira i da shvatimo da mi imamo na delu fašizaciju Srbije. To što nemamo još uvek koncentracione logore ili to što neko od tih ljudi ume da kaže dobar dan i doviđenja i onda komšija kaže pa on je fino vaspitan, znate, ne bi on tako. To apsolutno ne abolira ovaj isključivo fašistički metod ponašanja ove vlasti koja se razračunava sa ne samo opozicijom, mislim i sa nekim drugim pokretima koji nisu organizovani u političke partije, ali sa svima dakle koji im stoje na putu ili za koje oni smatraju da mogu da naruše njihove procente, jer je to jedino što se meri. Dakle, da li ćete vi nekom ugroziti život, da ne kažem dostojanstvo, pa ste dostojanstvo je postalo, evo, kao i nama, maltene reč za ne podsmeh, nego naprosto nevažno u sistemu vrednosti, tako da ne očekujem da će se na ovome stati. Mislim da će se situacija samo primiriti uz punu pažnju nad onim što se dešava sa daljom istragom povodom napadača, ali sam duboko sigurna da se na ovome neće stati i da je opet pitanje dana kada će neko drugi stradati. Gospodine Jovanoviću, kakva je bila vaša prva reakcija, odnosno vaš lični osjećaj kada ste čuli tu vest? Gospodin Stefanović je i vaš kolega, odbornik u odborničkoj grupi u Skupštini grada Beograda, gde ste vi zamenik predsednik odborničke grupe, dakle i predsednik opozicione stranke, gde se napadom na njega šalje i jedna direktna politička poruka. Šta ste prvo pomislili kada ste čuli i kada ste videli te strašne snimke? Pa ja moram da priznam da je meni prva asocijacija bila reč koju mi iz opozicije, koji se trudimo da budemo umereni, fini i nekad izbegavamo, a to je fašizam. Ako se ugrozi život jednom od političkih opozicionih delatnika, ja nemam drugu reč. Ako bih tražio neku drugu reč, ta druga reč bi bila totalitarno društvo. Šta to znači? To znači da ova vlast se ne bori samo protiv opozicije, već protiv svake mogućnosti da se kritikuje ono što ona radi. Prema ovoj vlasti mi živimo u najboljem od svih svetova. Prema ovoj vlasti mi smo ušli u zlatno doba Srbije. Prema ovoj vlasti mi smo lideri u regionu. I prema ovoj vlasti gotovo da ne postoji nijedan problem koji naše društvo i obični ljudi u Srbiji imaju. Nažalost, istina je potpuno drugačija. Zato se oni bore protiv medija na način da pokušavaju da kupe, ukinu, pritisnu, istisnu, preuzmu medije. Bore se protiv opozicije zato što jedan deo istine opozicije može da iznese i da ponudi, nadam se, kredibilnu alternativu, ali se bori protiv običnih ljudi. O tome može dosta da priča i Marinika koja je bila u Lučanima, gde se prosto i običnim ljudima onemogućuje da misle svojom glavom. Tako da i oni koji pokušaju da iskoriste makar svoje biračko pravo, bivaju kažnjeni. Nego se proverava kako glasaju, da li su glasali i da li možda nisu načinili krajnji greh, a to je glasali prema sopstvenoj savesti i sopstvenom izboru. Tako da ovo nije rat režima protiv opozicije, ovo je rat režima protiv Srbije i protiv čitavog našeg naroda. Svakako ćemo pričati o izborima koji slede u decembru u mesecu, ali ako predsednik države kaže pa država je reagovala munjevito, odmah je pohapsila ljude koji su napali gospodina Stefanovića, iako smo čuli njihove inicijale, mada prema svemu ostalom što saznajemo iz Kruševca vrlo dobro zna se ko su ti ljudi. Dakle, država je odradila svoj deo posla, predsednik je lično isto veče osudio napad na gospodina Stefanovića. Šta
sad ta opozicija još dodatno hoće, to je predsjednik u jednom intervju pitao, kada smo mi sve uradili i šta treba, nećete valjda da kažete da sam ga otprilike ja lično tukao ili neko moj, nisu ti ljudi ni članovi SNS-a i tako dalje. Dakle, deo opozicija vidi dodatni problem ako je država uradila svoj deo posla kako treba. To kako ste vi citirali obrazloženja i pravdanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića bi sve bilo u redu, čak bih i ja poverovala, samo da sam se rodila prekjuče. S obzirom da mi znamo ko je Aleksandar Vučić, ja ga pamtim iz svog novinarskog posla, ja sam u 90. bila profesionalni novinar, s obzirom da znamo da je u svojoj stalnoj samozagledanosti u ogledalo neko ko prosto, kao što sam i rekla, bio i ostao huškač i što se naravno sada pokazuje, to što je on govorio je po meni samo alibi da bi on rekao, evo mi smo sve uradili, pa šta sad više hoćete od mene, evo vi mi recite šta je drugo država mogla da uradi. Pa država koja je paradržava, koja je potpuno privatizovana, instrumentalizovana od istog tog Aleksandra Vučića, koji na kraju krajeva nije imao ništa da se izjašnjava ovim povodom. Ošte ne znam zašto se on oglašavao, osim da da alibi tako za sebe i svoje sabatinaše. Nemam nikakvu količinu ili meru ozbiljnosti da zaista uzmem u obzir to što je rekao. Jer pazite, vi imate jednu ekipu, nije tu samo Aleksandar Vučić, tu je donedavno bio i Tomislav Nikolić, pa tu vam je Maja Gojković, to vam je sve ministarska ekipa koja je ministrovala do posle 5. oktobra. Znači oni su izgubili izbore 24. septembra, 5. oktobar je bio reakcija na pokušaj krađe predsjedničkih izbora, ali su oni ministri crveno-crne koalicije bili do kraja tog oktobra i nikada nisu oprostili taj 5. oktobar. I vi to naprosto vidite, da li u pitanju parlament, da li su u pitanju mediji kojim da Aleksandar Vučić apsolutno upravlja. I ako vratite 5-6 godina unazad ceo ovaj ciklus, vi ćete vidjeti da on prvo koga je zadavio figurativno govoreći su bili mediji. Dakle, mediji sa nacionalnom frekvencijom, naravno kroz lažne privatizacije, odnosno lažne vlasnike, rekla bih, celu mrežu lokalnih medija. Vi nemate gde da kažete ono što mi sada govorimo, a da to čuje više od 20 ili 30 hiljada ljudi u jednom trenutku koji recimo prati ovu emisiju, i to je taj problem. Dakle, on je potpuno svestan kome se obraća, potpuno je svestan mreže informacija i sredstva koje koristi da ih plasira, i on može da kaže šta hoće. A mi naravno nemamo priliku da odgovorimo, i on može iza Radojčića, kao što ste vi u najavi rekli, da priča šta je to na poligrafu rečeno. Opet ne znam po kom osnovu on uopšte bilo šta priča. Ista ta mantra da njega krive za sve, pa sad mi kažemo da ti si Aleksandre Vučiću kriv za kreiranje ove atmosfere, ti si taj koji stalno u prvom licu govori ja ću penzije da povećam, ja ću ovo da uradim, ja ću ono da otvorim, ja ću da stanem u zaštitu, ja ću helikopter levo, ja ću one desno. Dakle, ti si sam sebi dao ulogu opšteg pajaca koji iskače sa svih strana, i normalno je da će onda refleksna reakcija biti da si ti taj koji si kriv. Pa ne možeš ti da budeš zaslužan samo za nešto čime bi se kitio, a kada su u pitanju odgovornosti, onda ti nisi kriv. Ti si dobar samo za ono što je promo, a za ono što je loše su krivi pobogu neki drugi, pa neće baš biti. Da li recimo i reakcija predsjednika koji kaže mi evo osuđujemo kada se napadne predsjednik opozicione stranke, a ljudi iz Saveza za Srbiju ili drugih opozicionih partija pozivaju na silovanje, napadaju i tuku novinarke ispred Pinka, ko štiti te ljude, zašto nekada nisu osudili nekog od njih, i kao završnicu tog izlaganja je rekao neka opozicija u budućnosti ne proizvodi nasilje, odnosno da oni imaju neke informacije da će opozicija biti spremna na proizvođenje nasilja. Da li taj sistem stalnog obrtanja da ono što zapravo vlast čini opoziciji, medijima i nekim delovima civilnog društva, uvek to nekako okrenu da drugi ljudi to rade njima? Pa, nažalost, to nije smešno i jako je opasno.
Da je on zaista iskreno osudio napad na gospodina Stefanovića, možda bi za nijansu mir nije spavali. Međutim, on je odmah krenuo sa spinovanjem, što znači da on ne želi da prepozna, a samim tim ni da rešava problem. On je odmah izjavio da postoji više verzija incidenta. Prvo, ne radi se o incidentu, radi se o nanošenju teških telesnih povreda ili, kako smo mi procenili, pokušaj ubistva. Ali to treba policija da istraži i da podnese krivične prijeve, tužilaštvo da podnese optužnicu. Ali čak i najave iz policije idu u pravcu da se radi o učestvovanju u nasilju. Tuči. Pazite, tuči. Ako neko, čoveka koji dolazi na tribinu, udari metalnim predmetom, ugrozi mu život, šutne ga dok je na zemlji, kako je moguće da postoji više verzija incidenata? Kako je moguće da se radi učestvovanju u tuči? Iz svega toga vidimo da oni prosto ne žele da rešavaju, nisu zatim objavili imena ljudi koji su napali Borka Stefanovića. Sve ovo govori da je cilj da se u prvi mah zataška napad, a onda da se kroz tu medijsku mašineriju o kojoj treba da pričamo, dođe do toga da zapravo u prvoj fazi opozicija i batinaši su isto, a u konačnoj fazi će biti zapravo da je Borko Stefanović tukao svoje napadače i da treba da im se izvini što su ga tukli. To je problem, gospodine Stefanoviću, što iz takvih izjava mi vidimo da oni zapravo gaje osjećaj nekažnjivosti kod tih ljudi. I Aleksandar Vučić nije rekao još jednu važnu stvar. U toj celoj situaciji je bio jedan savjesni policajac, inspektor, koji je, kada je video brutalnost napada na gospodina Stefanovića, izašao, pokazao značku, postoje brojni očevici, i pokušao da obavi svoju dužnost. Njega su takođe ti kriminalci prebili. Ali nisu ga prebili zato što je on branio Borka Stefanović, već zato što u većini gradova u Srbiji postoje jurišnici i, ajde da kažemo, partijska vojska SNS-a, koja se upravo sastoji iz huligana, navijača, batinaša i koja obavlja posao za vladajuću partiju. Znači, oni su time pokazali ne da policija štiti opoziciju, nego da živimo u partijskoj državi u kojoj su SNS jurišnici i iznad policije i vojske. I to je problem. I zato više se neću ustručavati da koristim reči fašizam i nacizam. 30-ih su postojali SA odredi, sada postoje neke navijačke grupe o kojima sam govorio i u Beogradskoj skupštini, postoje ekipe povezane sa kriminalcima sa severa, sa Kosova, i tačno se u Moravskom okrugu se zna takođe koji su to kriminalci, i svi oni rade ili rade u određenim momentima za vladajuću stranku. Najčešće kad treba da se reketira, zastraši, kada se približavaju izbori i tako dalje. Tako da, to je suština. Htela sam samo da dodam da nije tačno da opozicija ili različite organizacije, jer nije opozicija jedinstvena, nije tačno da nije osudila napade na novinarke televizije Pink i tako dalje. Ali to nije preneto. Dakle, mi imamo problem sa tim što i kada reagujete, nema ko da vas čuje. Jednako po zakonima, nema ko da vas čuje. I drugo, što je, recimo, Vučić sada u nekom poslednjem nastupu na RTS-u citirao kao komentare opozicije, komentare građana. Pa sad vi pazite dokle on ide. Da on Twitter komentare ljudi tumači i prepričava kao komentare opozicije na naše osude kada su se desili napadi na, recimo, pomenute dve novinarke sa televizije Pink. Ali vi kada i ta televizija Pink ili ta RTS eventualno negde u odjednoj rečenici provuče, osudili su još, pa tamo kažu, recimo, neke opozicione stranke, vi uopšte ne znate ni šta se pre toga desilo. Recimo, u mom slučaju, Zimus, RTS je jedan jedini put, iako je mesecima trajala i ta haranga i privođenje tog novinara koji mi je pretio smrću Lovrekovića, on je i procesuiran na kraju, tako dalje, to ništa ne postoji.
Znači, samo je bila pozdravna vest kako je policija reagovala i privela, jeli, tog Lovrekovića koji je ostao u pritvoru 30 dana, a da pritom nije rekla ni zbog čega, ni kako je sve to počelo. Ja ni jednu jedinu izjavu za RTS nisam dala mesecima. Nikada je centar Beograda osvanuo sa pretećim grafitima sa mojim imenom, koji, priznaćete, nije standardno, nije Jelena, nego je ipak Marinika. Shvati, nećemo stati, nema nas baš puno, jel? Ili nema ni jedne druge. Ali ja nisam imala ni u jednom trenutku priliku, pa čak ni na vest o hapšenju onoga koji je meni pretio smrću i zbog čega je vest i napravljena da se, jeli, pohvali policija kako je reagovala i tužilaštvo, čak ni tada nisam imala priliku da za RTS 20 sekundi u nekom sinhronu dam izjav. Ja moram vas pitam oboje, da li se vi osjećate ugroženo? Vi ste upravo objasnili i pratili smo kakvoj ste hajci bili izloženi prethodnih meseci. Imali ste, dakle, i pretnje smrću. Gospodine Jovanoviću, nekoliko dana prošle nedelje dnevni list Kurir je na naslovnim stranama vodio čitavu hajku protiv Narodne stranke i vas lično. Tamo se pominje neka vaša zarada, plata, gde ste bili, šta ste radili vi, vaš predsednik, vaši saradnici. Neki običan svet kaže, pa crtate ljudima mete na čelo, onda su oni, jel, neki zlikovci koje i nije šteta udariti nekim tupim predmetom po glavi. Pa me zanima, s obzirom na okolnosti i na ono što prolazite vi u Republičkom parlamentu, reakcije, dakle, vaših kolega iz većinske stranke i vi u Skupštini grada, da li se vi lično osjećate ugroženo posle ovoga što se desilo, gospodinu Stefanoviću? Pa moram da vam priznam da ja imam jednu anomaliju, a to je da nisam baš strašljive prirode. Ali ako analiziramo objektivno stvari, naravno da postoje neki razlozi za zabrinutost. Ako jedan tabloid objavi da ja imam platu 7000 evra, a ja sam na poziv te novinarke, u ovom slučaju Kurira, jasno rekao da to nema veze sa vezom, da moja plata nije ni svetlosnu godinu blizu toga, a i onolika kolika je, ne dobijem ništa iz budžeta i pošteno radim, sve prijavljujem, plaćam porez. Kamo sreće da je moja plata tolika, znači da bi od moje plate i ja izdržavao 3 ili 4 penzionera u ovoj zemlji. Moji su roditelji penzioneri. Nažalost, nije. Ali je poenta bila upravo to što kažete. Da u zemlji u kojoj je režim uveo duboko siromaštvo, se oštrica kritike okrene sa onih koji su odgovorni, a to je vlast, na pojedince iz opozicije, jer lažu da imamo, eto, te velike plate. Pritom, kad analiziram hladne glave, ja živim negde na periferiji grada, živim sa suprugom i dve ćerke, naravno da ne bih voleo da neko ko je zaveden tim propagandnim otrovom pomisli da mu se isplati da mi provali u stan noć. Naravno, bilo i drugih slučajeva. Ja sam doživeo u Skupštini grada Beograda, gde žestoko kritikujem vlast, da mi u hodniku zamenik gradonačelnika prijateljski savjetuje samo tako nastavi i vidjet ćeš. Naravno, pokušao je da me uplaši, naravno nije uspeo u tome. Ja sam mu već na toj sednici odgovorio na način na koji ja to znam, a to je pokazao sam da laže za dug Galenike, da laže oko borbe protiv divlje gradnje, i to je moja borba, da mu na svaku njihovu pretnju pokažem da masovno lažu građane Srbije. Ali u svakom slučaju nije prijatno. I dalje mislim, i nastavit ću da mislim, da mi koji se bavimo javnim poslom, ja doduše od skoro, na neki način jesmo, mada me slučaj Stefanovića demantuje, ali u principu jesmo zaštićeniji od običnih ljudi. Ono o čemu mi treba da govorimo, to je da imamo slučaj Saše Blagojevića iz Obrenovca, koji je bio šef u javnom komunalnom preduzeću Obrenovac, učlanio se
u jednu opozicijnu stranku, u ovom slučaju narodnu, ali potpuno je svejedno, završio je tako kao običan radnik na deponi. Prave žrtve ovoga režima su obični ljudi kao što je Aleksandar Krstić, koji je u Tentu bio referent, onda kada se ponovo angažovao Marinika u jednoj opozicionoj stranci, nije ni bitno kojoj, premešten je da svaki dan ide u Lazarevac kao običan radnik, to je 50 km u jednom pravcu, a mora i da se vrati jer mu porodica živi u Obrenovcu. To su prave žrtve. I takvih žrtava ima na desetine, stotine hiljada. Da li smem da kažem i miliona u Srbiji. Ali oni hoće da uguše opoziciju i medije da se o njima ne bi pričalo. Možda bi se o pretnji Mariniki, mojoj malenkosti, nekako je čulo, ali za ove radnike, za ove ljude koji se otpuštaju, za njih ne može da se čuje ukoliko nismo normalno društvo. Imate paralelno, da nadovezimo se stalno, imate paralelno, naročito kada je reč o liderima ili najprepoznatljivim licima opozicije, taj manevarski pravac da se oni prikazuju kao lopovi, bahati, hohštapleri, kao neko ko želi da dođe na vlast samo da bi se ne obogatio, nego opet krao od siromašnog naroda, jer narod jeste siromašan, a s druge strane samo je Aleksandar Vučić neko ko ne krade kad je na vlasti i njegov brat je neko ko nikada nije krao ni mimo vlasti, ni u ludilu. Šta više, njima se i umanjuje imovina dok su na vlasti. Dakle, vi imate to dodatno zastrašivanje ljudi, jer znate šta, mi možemo ideološki da budemo različiti, mi možemo da vrednosno se držimo nečega u porodici, ali vi kada otvorite frižider i nemate šta da ponudite vašem detetu, vaša ideologija tu pada na prvom ispitu. Kao što moji prijatelji kažu, ja mogu da verujem i u Boga, i u tebe, i u tvoj program, i u opoziciju, ali moj Bog je onaj frižider tamo koji hrani moju decu. I kada meni dete ujutru plače jer ja treba da mu izbrojim 140 dinara za užinu, a nemam 180 koliko je sendvič, ja nemam više vremena ni da gledam televiziju, ni da čitam tvoje flajere, ni da pratim tebe na YouTube-u jer drugi prostor nema, nego moram da idem da radim dodatnih ne znam koliko sati, pa makar i u nadnicu, da bih to svom detetu obezbedio. Tako da ljudi imaju sve više posla, sve više rade za sve manje para, taj posao je prilično diskriminatorski, vrlo često ponižavajući, jer ovo služi tome da te ponizi. Ta degradacija ljudi je tome da te ponizi, da se osjećaš bedno, da se osjećaš tako da svako može ćušku da ti zalepi kad prođe pored tebe, nemaš zaštitu, nemaš pravnu državu, i ako se neko ogreši mimo zakona, ti nemaš pravnu zaštitu da znaš da ćeš onda tu zaštitu potražiti na sudu, pa će suda sudi po pravdi i po zakonima. Dakle, 50% ljudi će u startu da vam odmahne rukom i da kaže, ma kakvi sudovi, ko će još da tuži nekoga ko ti je poslodavac, bolje ću da ćutim i za tih 18.000 da me ponižavaju nego da nemam ništa. Često razgovarate sa građanima i jedno i drugo. Narodna stranka je pokrenula akciju u kojoj razgovara sa građanima uvek na vašoj strani. Dakle, u okviru Skupštine grada Beograda. Vi ste takođe često na terenu. Evo neke impresije, reakcije građana ste nam rekli. Da li si vi suočavate sa takvom reakcijom i tom vrstom straha gde se kaže pa moj Bog je onaj frižider tamo, sve drugo mora da sačeka? Naravno. Marinika je potpuno u pravu i mnogi ljudi u Srbiji se naravno sudaraju sa realnošću i negde bi bilo logično da više veruju frižideru nego Pinku. Međutim, šta se dešava? Vlast to zna i onda koristi nekoliko spinova. Jedan je, mi smo lideri u regionu, svi drugi žive još gore od nas. Drugi spin je, živet ćemo bolje za 2 godine. Treći spin je, kogo drugi da se pojavi na političkoj sceni, bit će vam još gore. I tu dolazimo do toga da je njihov glavni neprijatelj zapravo istina. Ne ni Dragan Đilas, ni Vuk Jeremić, ni Borko Stefanović, istina. A mi koji možemo biti nosioci istine ili dela makar istine, a tu mediji treba da imaju glavnu ulogu, su zapravo nepoželjni u Srbiji. Da postoje mediji
Oni ne moraju da favorizuju opoziciju. Mada obično u razvijenim društvima mediji kritikuju vlast. Ali makar bi ljudi mogli da čuju istinu. A to je, na primjer, da u Crnoj Gori je prosječna plata veća nego u Srbiji. Da u jednoj Bosni i Hercegovini je veća plata nego u Srbiji. Da od 2012. do 2017. je Srbija imala najmanji ekonomski rast u čitavoj Evropi. Da 70.000 ljudi odlaze iz zemlje. Da neće uskoro imati ko da nas leči. Da ćemo gledati decu i unuke preko Skype-a. To je istina. A ljudi, Marinika, i to je u ljudskoj prirodi, traže nadu. Traže nadu. I to je ljudski, ali ova vlast im ne nudi, Marko, osnovu za realnu nadu. Nudi im laž. Tako da mi gledamo jednu Vučićevu fabriku laži već 7 godina, koliko. I to je glavni problem. A da bi se ta fabrika laži nastavila da proizvodi svoj glavni proizvod, a to su naravno upravo laži, mediji su potpuno uzurpirani u Srbiji. I moramo da znamo kako. Naprimjer, iz budžeta Republike Srbije svake godine se otprilike 11-12 miliona evra odvaja kroz razne konkurse za medije. Ali kad pogledamo koje, to su uglavnom prorežimski tabloidi i televizije. Da ne govorim da su mnogi urednici usput i savjetnici nekih predsjednika opština, pa imaju dodatne izvore prihoda. Drugi metodi su, naravno, kroz oglašavanje državnih firmi u poželjnim medijima. Sada vidimo jednu novu stadijum u daljoj anomaliji medija, a to je da najveće državne firme kreću da se koriste protiv opozicije i da bi se dalje sužavao medijski prostor. Imamo, na primjer, slučaj Telekoma. Telekom je 2004. Marko osnovao portal Mondo i saznajemo da pre nekoliko nedelja jedan tabloid, u ovom slučaju Kurir, koji je u nedostatku kapitala, pošto je ušao neki sukob sa režimom, pa su mu blokirali račune, pa je bio u problemu, pa nije mogao tržično da posluje, na njega je izvršen stravičan pritisak, je ušao u strateško partnerstvo upravo sa Telekomovim Mondom i sa još jednom kompanijom Wireless Media, u kojoj je 4 godine izvršni direktor bio Goran Vesić. I odjedanput uređivačka politika Kurira, koji čak u posljednje vreme se trudio da liči na ozbiljnu novinu i prenosio neke stvari i gde ima nekoliko ozbiljnijih novinara, odjedanput menja politiku i zapravo mi shvatamo da država preko Telekoma, odnosno Monda, odnosno Wireless Medije, zapravo napada Narodnu stranku u ovoj kampanji koju ste rekli preko Kurira. Znači, naš neprijatelj nije Kurir. Mi možemo da se pitamo zašto neki ljudi ne pokažu dostojanstvo i ne kažu neću da ovakve stvari pišem, ali to je druga stvar. Ali je suština da je opozicija na udaru režima. I da je neshvatljivo da jedna državna kompanija, koja je Telekom, zapravo finansira brutalni napad na jednu opozicionu stranku. Pritom, naglašavam da Telekom ima monopol na prenos podataka kroz optičke kablove, kroz infrastrukturu. Znači, jedna firma koja se u svakoj razvijenoj zapadnoj državi koristi za zaštitu državnog interesa, za neke najplemenitije ciljeve, za podršku i vojsci ako treba u nekim stvarima, sada biva iskorištena za napad na jednu stranku, zapravo na čitavu opoziciju. Da li je to normalno? Ta potreba da Vučića ljudi vole, to je potpuno iščašeno. Dakle, ja to nigde nisam videla, samo ovde. Ta vrsta patologije je nešto što nije pitanje za nas, nego, ja mislim, za drugu struku. Ali ta potreba da mu vi iskažete ljubav,
Znate, da to sad kad po tim mitinzima idu, da to svi stavljaju ruke na srce, da im glas drhti, da im se obrve onako pomere, pa sad da li će žena da ga zagrli, da li će da se baci pod njega, da li će da se obesi sutra kad on ode odatle, znači to je potpuno nešto što je iščešeno, to smo gledali, kažem, tih 90-ih godina i ja naprosto ne mogu da živim s tim, nema šanse da ostane mirna na sve to. Dakle, da, ja izađem iz Skupštine, sednem u auto i odem u Rakitu, odem u Telučana, odem u Viču, odem u Guču, odem da vidim na terenu, da uzmem na kraju krajeva svoj ponovo novinarski posao, aparat i da slikam, da vidimo kako to sve izgleda. Idem im za petama, eto to, kako to mi je sada izgleda, misija. Kako, idem im za petama. Kako to izgleda u Lučanima? Pre emisije smo razgovarali malo o tome, moram priznam da ono što ste mi rekli je onako ostavlja bez teksta, to je da u Lučanima vlada jedna atmosfera potpunog straha, da je to grad u kojima se ljudi kriju, grad duhova. I opet to, ti ljudi koji su vaši sugrađani, šta je to sa tim vašim sugrađanima iz Pančeva? Oni su postali izuzetno važni za vladajuću strukturu, ne samo u izborima u Lučanima, viđali smo ih i u nekim ranijim izbornim ciklusima na lokalu. Pa ti odbori Srpske napredne stranke kod mene u Južnom Banatu, dakle to je Pančevo, Opovo, Kovačica, Vršac, jedan prijanica naprednjačkog maltretmana, oni su poznati po tome, odnosno po tom svom šefu stranačkom, Branko Malović se zove čovek, koji je inače potpredsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke i kojem ništa nije sveto. Dakle, on ima te svoje MMA, ovce neke. To su te SA jedinice partijske o kojima smo pričali. Koje uteruju ljude u automobile u danu za glasanje, dakle to nema, čak ni ne idu na poznate adrese, pa ako ne možeš, boli te noga, bolestan si, ja ću ti pomoći da odeš do biračkog mesta, ne, to se ide bukvalno od kuće do kuće, auto stane, gazda, svi i tako uteruju ljude i svi moraju da idu da glasanje, naravno obrade ih od doma do biračkog mesta, to je prva stvar. Druga stvar je što oni recimo u Lučanima, kako su locirani u samim Lučanima, tako u svim okolnim mestima, stvaraju tu dozu osjećaja nadzora. Znači, ne moraju oni da dođu i kažu, pazi Nikola, ja sad znam šta ti radiš. Življenje u toj sredini, evo sad već drugi mesec, svakodnevno, ti stvara utisak da te neko nadzire. Znači, on zna kad odeš na česmu po vodu, kad odeš na njivu i tako dalje. I ako ti on sutra kaže, pazi, ja ti savjetujem da uradiš ovako, čak ne mora ni preko da ga pogleda, onaj jadni čovek stvarno, mislim, zaista će tako postupiti na kraju. Znate, to su vrlo razuđena sela. To je jedan brdovit prostor, naprosto teren. On je od jednog do drugog sela, ja mislim, godina prođe, osim ako su venčanje ili sahrane, kada se sreću. Dakle, oni su oslonjeni jedni na drugi u tim malim, ta Viča, ne znam da li ima 100 kuća. Ja sam naravno tamo išla, tamo je Vršac situiran, ta mala Viča je pod opsadom Vrščana, dokumentovala sam naravno fotografijama, ali svako ima svoje seoce i sad zamislite kada vi to činite nad biračkim telom koji je 15.000 ljudi, pa to je nekoliko solitera u Beogradu. Ali je važno naravno da kaže, evo mi sutra imamo tamo 60%, pobedili smo i u Lučanima. Gospodine Maniću, kakva je reakcija Saveza za Srbiju na sve ovo što smo čuli i imali uopšte onda ikakve svrhe na takvim izborima učestvovati? Pa ja sam slušao ovo što je rekla Marinika, iako sve to znam, moram da priznam da sam ponovo proživeo jedan talas ljutnje, zato što sam i ja bio na terenu mnogo manje od nje, ali sve ovo naravno mogu da potvrdim. I što je najgore i što je moja glavna poruka, to je recept za siromaštvo. Zato što strategija SNS je da drže što je veći broj ljudi u relativnom siromaštvu. Znači, u siromaštvu gde im bukvalno malo fali da budu gladni. I onda, da bi im oduzeli slobodnu volju i da bi ih kroz kulturu straha, ne čak uvek ni fizički, naterali da ne pogreše i da uvek glasaju za SNS šerifa, oni u nekom momentu ili nekom njihovom ponude
ugovor o delu u javnom komunalnom preduzeću na 6 meseci za nekih 15-20 hiljada dinara. Ili kroz blagoslov lokalne samouprave im kod tih njihovih takozvanih stranih investitora daju da motaju kablove za 250 evra. Pritom niko tim jadnim ljudima neće reći da je taj za koga motaju kablove dobio od 10 do 20.000 evra po radnom mestu. Pa gde je razlika? Gde ide razlika? E sad ću da vam kažem gde ide razlika. Razlika ide u situaciju da, na primjer, ministar odbrane može da kaže meni tetka iz Kanade pozajmila ili dala pare za stan u Beogradu od 200-250 hiljada evra. Ja ne znam, verujte mi, imao sam priliku da u ranijim životima i putujem i da se upoznam sa svetom, ja nigde nisam video da tako visoki funkcioner kaže ja nemam pojma odakle mi pare za stan, nisam ni dužan da vam objasnim. Da li mi znamo, stalno čelnike opozicije, i tu pre svega mislim da u ovom kontekstu spominju Vuka Jeremić i Dragana Đilas, oni kao imaju neke, imaju novac. Ja koliko znam, obojica su sve što imaju prijavili ovde, registrovali svoje firme ovde i svako može da utvrdi kako su to što imaju, koliko imaju, zaradili. Ali odakle Nebojši Stefanoviću za vilu na Bežanijskoj kosi? Odakle Vulinu za stan od 200.000 evra? Odakle u krajnju ruku predsjedniku Vučiću da putuje po Evropi, ide na fudbalske utakmice, ide u shopping, gde je već išao u Beču ili gde? To su pitanja. Sad je po vodi, možda je po vodi već krenuo da hoda. On stvara kult ličnosti. Ali meni je žao, ja nemam nikakav ličan odnos prema njemu. Nemam ni negativnu emociju. Ali moram da kažem hladnokrvno. Radi se o čoveku koji je potpuno nesposoban, koji jedino što zna to je da spinuje, manipuliše. I slažem se sa Marinikom, ja mislim da njemu ovaj period na vlasti služi za jednu vrstu psihoseanse gde se on oslobađa nekih kompleksa iz mladosti. Nažalost, na naš račun, tako što se predstavlja kao Bog, a u stvari je potpuno nesposoban, osim da pribavi sebi korist i ljudima oko njega. Evo, može vam reći i Marinika bolje od mene šta se dešava u Pirotu ili u istočnoj Srbiji, gde čitave reke koje mogu da služe za poljoprivredu, za turizam, njihovi tajkuni stavljaju u cevi i proizvode struju koja objektivno je dovoljna da na nju rade možda 2 ili 3 trolejbusa. Znači, uništavaju prirodne resurse da bi se pojedinci ili obogatili kroz te feed-in tarife ili, u šta često sumnjam, i prali novac. Ali o tome ne možemo da saznamo u medijima, jer se mediji bave opozicijom, koja makar u posljednjih 7 godina ni za šta nije odgovorna u ovoj zemlji. Vi ste kao narodni poslanik, narodna poslanica, otišli u Rakitu da vidite šta se tamo dešava i ovo je zaista prilika, kao što reče gospodin Jovanović, osim na društvenim mrežama, jako malo informacija o tome imamo šta se to tamo događa, ali eto, sama činjenica da ste se i vi tamo pojavili je možda malo podigla tu samu priču, pa je vrlo bitno da čujemo šta se događa tim ljudima tamo i rekli ste nam da je i tamo situacija prilično kritična. Situacija je apsolutno napeta i ja ne znam da li zaista treba umjesto vode da poteče krv tom rekom da bi se neko dozvao pameti i shvatio da je situacija zaista dogorela i da, gle čuda, u tako maloj Rakiti, u jednom seocetu iza Pirota, žive ljudi koji neće da odustanu ni od svog doma, ni od svoje reke, ni od svojih prava, koji imaju u proseku 65 godina, koji su tvrd orah. Dakle, oni su naišli na tvrd orah koji neće da odustane.
I ne možete im ništa. I nisu potkupljivi, nema šanse, jel? Ne, ne, to ne dolazi u obzir. Ja sam pre nekoliko dana bila tamo, provela sam ceo dan sa njima, celo veče, naravno. Pokušala da razgovaram sa suinvestitorom koji je bio prisutan, izvesni gospodin Marjanović, u ime investitora Belića, advokata iz Beograda. On je jasno rekao da nema nameru da odustane od svog plana izgradnje. Oni su također rekli da nemaju nameru da odustanu od svoje borbe. Ono što se umeđu vremenu desilo je da je pristiglo rešenje o privremenoj zabrani radova na izgradnji te mini hidroelektrane u njihovom selu, koje investitor također ne poštuje. Dakle, oni su nastavili da rade, onda su ljudi došli pomoću neformalne grupe koja im pomaže, Oslobodimo reke Stare planine, i svojim telima stali ispred betonjerke i branili taj mali teren. Odbranili su ga tog dana. Ja ne znam da li će uspeti danas ili sutra. Šta će sledeće da bude, ali niko odustati neće i bojim se da će ova situacija eskalirati. A po mojim saznanjima, po dokumentima koje sam videla, vrlo je upitna i odluka energetske zajednice, pa i nekih međunarodnih tela, da ne može investitor, makar dobio razne saglasnosti od državnih nivoa, da gradi tamo gde prirodni ambijent, odnosno domaći živalj, na to ne pristane, odnosno ne postoje i ti uslovi. Da li to negde i u budućnosti treba da bude politika i vas kao narodnih predstavnika i uopšte Saveza za Srbiju da se mnogo više uključe u rad sa ljudima? Naravno, to se podrazumeva i ja primam i moje kolege odbornici svakog četvrtka građane, obilazimo svaki vikend beogradske opštine. Naravno da treba da idemo među ljude, da im svaku moguću podršku pružimo i tu je zaista Marinika možda i najsvetliji primjer kako treba raditi i dosta, moram da priznam, i ja učim na njenom primjeru, jer sam nešto kraće u politici, ali suština, Marko, je da nama treba društvo u kome postoji slobodna konkurencija. To je suština. I to mora da važi i za politiku. Izabrao te narod, nemaš rezultata, dozvoli tom narodu da te smeni. Ne može da te smeni ako nema informacije, ako nema s kim da te uporedi, ako ne zna šta konkurencija nudi. Pa ako sutra i taj Savez za Srbiju dođe u priliku da vrši vlast, ako se ne, mada ćemo početi sa ekspertskom vladom, ali šta god da se desi, moja poenta je, kogod ne radi dobro, mora biti smenljiv. I građani uvek moraju imati više opcija na raspolaganju da bi mogli slobodno da izaberu najbolje. Moramo biti društvo gde biramo najbolje. Da li su to stolari ili političari. Ne može Aleksandar Vučić, i završavam s tim primjerom, da kaže 2014. dok se gospodin Vuk Jeremić nije angažovao u unutrašnjoj politici, već je radio za Srbiju na spoljnjem planu. On je mnogo učinio za ugled i kredibilitet Srbije. A onda kad se uključi u politiku, da kaže sve najgore u njemu i odgovoran je za sve što nam se loše desilo od Kosovske bitke do danas. I da onda imamo slučaj od ako se ne varam, maja prošle godine, da je bilo 83 naslova u 4 prorežimska tabloida. Da je on povezan sa nekom međunarodnom korupcijom. I čovek donese dokument američkog tužilaštva. Da nikada nije bio sumnjičen, da se ne povezuje ni sa kakvim spornim radnjama i nema gde da objavi to. To izgleda nije vest. Ali ako čovek, ali vraćam se, poenta je uvek običan čovek. Ako bivši ministar koji je popularan, koji je bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ne može da svoje ime zaštiti i da spere ljagu kada ima dokument od tužilaštva, kako će onaj čovek o kome sam pričao, o Brenovcu, da se nada nečemu boljem, ili kako će neki ljudi koji doživljavaju šikaniranje u Raketi, u Lučanima, da se tome nadaju? E zato mora sistem da se promeni i zato mora sve da se menja i da se restartuje. Ne možemo se vraćati na staro. Lustracija, zakon o poreklu imovine, nema burazerske ekonomije, nema tajkuna,
To je neka nova Srbija za koju se borimo i verujte, realnost i racionalnost ljudi je uvek jača i pre ili kasnije će pobediti tu fabriku laži i tu ružičastu televiziju i njihovu piramidu njihovih medija. Hvala vam na gostovanju u ovoj emisiji, bilo mi je veliko zadovoljstvo i naravno želim vam puno uspeha i u vašim privatnim životima, naravno i u, ovom poslu u kojim se bavite. Poštovani gledalci, ovo je bilo još jedno razotkrivanje. Vidimo se ponovo sljedećeg četvrtka u 21 čas. Do tada posjetite našu Facebook stranicu na kojoj naravno ostavljate pitanja, komentare i sve drugo što želite. Laku noć, prijetno.